Ali ovo je bilo i ono kad smo bili u martu, ovo nije novogodišnje. Jeste. Ovo je bilo. Nije. Da se snima. Ne, čisto je nešto pomešao. Jeste zaboravim. Se kladim? Kamera mi je ovdje, ali samo se našla. Da, to pije. Ja plaću, ajde karice. Šta? Hm? Spojno, da može biti da nema ne radi tržne centre.